Tesi predstavlja aplikaciju MyTesi, pomoću koje možete da upravljate svojim Tesi Cloud uređajem sa bilo kog mesta i u bilo koje vreme. Preuzmite MyTesi i registrujte se u nekoliko jednostavnih koraka. Zatim jednostavno i intuitivno dodajte svoj prvi Tesi Cloud uređaj. Nakon dodavanja, uređaj će se pojaviti na glavnom ekranu. Sada možete da kontrolišete svoj električni panel konvektor tako što ćete izabrati jedan od njegova 3 režima rada: Eco, Comfort ili Sleep. Na taj način možete računati na udobnost i uštedu energije. Ako vaš konvektor poseduje našu funkciju za prečišćavanje vazduha AirSafe, možete je lako aktivirati iz menija. Koristite nedeljni programator da biste podesili željenu temperaturu grejanja za svaki dan u nedelji, obezbeđujući optimalnu potrošnju energije u dugoročnom planu. Adaptivni start zahteva 96 sati samostalne obuke, nakon čega može odrediti vreme uključivanja konvektora na osnovu vaših navika. Aktivirajte funkciju Otvoren prozor i konvektor će se automatski isključiti ako ustanovi nagli pad temperature u prostoriji. Zaštita od smrzavanja će uključiti konvektor ako temperatura u prostoriji padne ispod 5 stepeni Celzijusovih da bi zaštitila prostoriju od zamrzavanja. Druga bezbednosna funkcija je zaštita od prevrtanja. Aplikacija će vas obavestiti ako se konvektor nagne više od 45 stepeni ili ako padne. U slučaju ako se to dogodi, aktivirat će se bezbednosna funkcija i isključit će vaš uređaj. Možete dodati nekoliko Tesi Cloud uređaja, grupisati ih i upravljati njima na daljinu. Samo napravite novu grupu i dodajte joj povezane uređaje. Ovo će vam omogućiti da istovremeno kontrolišete nekoliko uređaja u različitim domaćinstvima ili u celim zgradama, kao što su hoteli ili kancelarije. Koristite meni za statistiku da biste pratili performanse vašeg konvektora, kao i potrošnju energije u kilovat-časovima po danu, mesecu ili godini, da biste time osigurali energetsku efikasnost. Saznajte više o MyTesi aplikaciji na tesi.rs.